Gospodine Stojanovski, jeste prvo kolo, jeste da je važno startovati dobro, jeste da smo pobedili, ali nismo odigrali kako smo očekivali. Nismo odigrali i svestan sam toga. Međutim, ponavljam, osetio sam u prethodnih 3-4 dana neki ne mogu kažem strah, ali neku nervozu u ekipi, da li su se pripojavali ove prvo kola i ove utakmice momci, pogotovo ovi momci sa strane koji su došli i sigurno su hteli da se dokažu. Odrazilo se na igru i videli ste od početka su počeli da udaraju neke duge lopte, nešto, vi tu ste s nama, pratite nas u pripremnom periodu, to nije naš stil igre, jednostavno taj vezni red nam je zatajio tokom čitave utakmice. Gledat ćemo da to ispravimo i ja verujem da ova ekipa može bolje i dokazali su da može. Ovo je bila prva utakmica i najvažnija 3 boda. Da kažemo, da krenemo, da dobijemo samo pouzdanje i ja se nadam da će momci da vide gde su pogrešili. Ja sam video gde je problem, radit ćemo na tome do sledeće utakmice u Brusu protiv Koponika da to ispravimo. Znate gde mislim da je problem? Problem je negde između vas i igrača. Ili vas oni dovoljno ne razumiju, ili ne uspevaju za sada da realizuju ono što vi hoćete. Ovo drugo poluvreme je bilo ispod svake kritike. Kod nekih igrača. Ja bih se složio to s vama. Jednostavno, cela ekipa je podbacila. Ne pojedini igrači, cela ekipa je podbacila. Videli ste, loše ste se kretali. Pogotovo, kažem, to je vezni red. To je srce ekipe i to kad podbaci, ne možemo da očekujem neku igru. Igra se zasnivala na dugim loptama. Štoperi kad imaju loptu nemaju rešenje, dižu na špicove. I eto, tako smo igrali tokom čitave utakmice. Neverovatno je da neki igrači ispolje tehničku neosposobljenost. Pa dobro, to je... Ja ne znam šta vi očekujete. Mislim, ovo je treća liga i to je sasvim normalno za ovaj rang takmičenja. Pa ja vidio ste juče i Partizan. Mislim, šta da kažemo o tome? Zvezda, Partizan, pa ne možemo sada da očekujemo, nisu ovo neki igrači, profesionalci. Znači, toliko, mi znamo koliko oni znaju i radili smo u pripremu periodu da ih što bolje fizički pripremimo. Samim tim što im nedostaje taj tehnički deo, to su prepustili u nekom svom razvoju. Ali bitno je da uklopimo, ja sam težio i uvek težim da uklopim, da budemo jedan kolektiv kompaktan i da svi zajedno dođemo do pobjede. A sad pojedinačno imamo 2-3 igrača koji su tu, da kažemo, ajde, neka velika imena, eto, ajde, tako da kažem, ljudi koji su nešto prošli i koji su osetili savezni rang takmičenja, ali to je jako teško. Ja sam njima rekao da je lakše igrati prvu i drugu ligu nego treću ligu ovde. Ovde se igra, ne igra se lep futbol za oko, ovde je više borbenost i skroz je drugačiji futbol se ovde igra. Dobro, bit će vremena za još detaljnije analize. U svakom slučaju, najvažnije u svemu je da se startovalo pobeda. Pa to je najvažnije. Meni je drago da su ljudi došli da nas podrži i bili su uz nas 90 minuta. Ja bih ih molio da dođu i naredne utakmice. Mi radimo stvarno mukotrpno. Tu ste s nama mesec i po dana. Možda su malo i umorni prvo kola, ali bolje da su sada umorni pa da igraju za 2 meseca kako treba nego da su nespremni. Ja bih sve molio da nas shvate, da razume. Nisam ni ja, ponavljam, nisam oduševljen utakmicom, ali neka treba i ovako pobediti. Bolje nego da smo igrali lepo, pa da smo se ispromašivali i da je ostalo 0-0.